Već 4 godine svakog ponedeljka u 8:30 navikli ste da se družimo sa studentima u našoj stalnoj rubrici Generacija. Sve priče stvarale su naše kolege iz Beograda i Kragujevca. Ovoga jutra Generacija u nešto drugačijem izdanju. Iz ova dva univerzitetska centra javljaju nam se ovoga jutra Dane Ilić i Darka Stanojević. Sad, Dane, znam ja da si ti hteo da budeš džentlmen, ali ipak počinjemo od tebe. Ovo je vreme kada je ponuda studentskih praksi najveća. Kako će provesti leto kragujevački studenti? Dušice, sudeći prema najavama i raspoloženju kragujevačkih studenta, ovo će biti radno leto za sve njih, bit će vredni kragujevački studenti i oni koji imaju iskustva, oni koji tek treba da uče i koji će učiti ovoga leta. Sa mnom su u rektoratu Kragujevačkog univerziteta ovoga jutra studenti Minja i Stevan. Minja ima malo više iskustva od Stevana. Minja je student Filološko-umetničkog fakulteta i već je imala iskustva sa letnjim praksama. Reci nam kratko kakve su iskustva do sada bile i kakvi su planovi za ovo leto? Jako zanimljivo iskustvo, jer s obzirom da sam imala priliku da tu praksu obavim u pozorištu, zadatak mi je bio da kreiram plakate za određene predstave. Tako da je plakat inače nešto što me jako zanima iz oblasti dizajna, zapravo najviše. Takođe je bilo i korisno jer sam imala priliku da steknem neka nova poznanstva koja su značajna za buduću karijeru i takođe sam ostala u kontaktu sa tim ljudima iz pozorišta te da nastavim sa njima saradnju. Ti si na master studijama sada, je li tako? Šta će biti ovoga leta? Po mogućstvu još jedna praksa. Tvoja preporuka kratko samo studentima koji imaju dilemu da li ići na letnju praksu ili ne? Svakako da, jer imaju priliku da osim onog što su naučili na fakultetu, da primere, takođe da steknu neka nova znanja koja nisu nužno vezana za struku. Hvala ti puno, uživaj i ovoga leta. A da li će Stevan je student Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu, ove godine neće biti odmora, Stevane, za tebe neće biti leta, ali će biti radno mesec dana. Prva praksa tvoja. Da, upravo tako, prva praksa za koju sam se odlučio da radim ovdje preko leta, zbog toga što bih želeo ono sve što sam učio tokom godina da primenim konkretno u praksi, da vidim kako to zaista funkcioniše u praksi i da dobijem neke savjete od ljudi koji već rade na tim poslima, da nešto naučim više od njih i da vidim da li se tu zaista pronalazim i da li je to ono šta bih konkretno sutra kada budem tražio posao, mogao da radim i želeo da radim. Da li znaš gde ćeš ovih mesec dana tokom leta provesti, u kojoj instituciji? Za sada ne. Prijavio sam se, pa sve zavisi od toga gde me raspodele. Hvala ti puno sreće letos, čućemo se i tokom jeseni. Dušice, toliko iz Kragujevca, a evo jednog pitanja za Darku, zamolit ću te da ga proslediš. Dakle, čuli ste, Kragujevčani će biti vredni, a hoće li Beograđani ići ovim putem ili će možda pažnju više odvući Ada, leto, sunce i kupanje u jezeru? Hvala, Dane, evo sad ćemo da čujemo i Darku. Darka, dobro jutro, šta kažeš ti, koliko su vredni beogradski studenti? Moram kolegi da odgovorim da su i beogradski studenti itekako vredni. Pre tačno 20 dana u državnim institucijama počela je BG praksa za skoro 180 njih. Sa nama je ovoga jutra Ana Knežević. Ona je master student istorije umetnosti i praktikant u Muzeju afričke umetnosti. Dobro jutro, Ana. Kako je izgledalo tih prvih 20 dana? U suštini prvih 20 dana u Muzeju afričke umetnosti je bilo dinamično i dosta smo radili zato što u junu mesecu Muzej afričke umetnosti svake godine organizuje Afrofestival koji je jedna velika manifestacija za muzej i zahvaljujući ovoj praksi imala sam priliku da učestvujem u organizaciji tog festivala. U okviru njega radila sam na postavljanju izložbe dečjih crteža i u brojnim dečjim radionicama, što je bilo jedno zanimljivo iskustvo. Takođe, osim rada na Afrofestivalu, imala sam priliku da vodim različite školske grupe kroz stalnu postavku Muzeja afričke umetnosti, a u narednim danima očekuje me opet postavljanje nove izložbe i još dečjih radionica. Dakle, radi se svakodnevno, pretpostavljam da imaš svoje mentore. Da, kustoskinja Marija Ličina iz Muzeja afričke umetnosti je moja mentorka i moram da istaknem da za razliku od prethodnih volontiranja, ova praksa je malo drugačija jer imam više uvida u kustoski posao i imam, da kažemo, tu kontrolu
mentorke i mislim da bi bilo dobro da ovakve prakse postoji u drugim ustanovama kulture i muzejima. Ti si vredan student, ovo nije tvoja prva praksa. Koliko si mi rekla, od prve godine već si krenula da tražiš gde bi to mogla da stekneš neko novo znanje, novo iskustvo. Gde si sve bila za ovih 5 godina? Pa, volontirala sam na različitim mestima i izložbama, dakle u Narodnom muzeju, u Galeriji Doma vojske, tokom noći muzeja i tako dalje, ali opet ističem dakle, da je ovo malo drugačiji tip prakse i da bi bilo divno kad bi se ostale ustanove kulture uključile u ovakav način rada sa studentima. Hvala, Ana, na razgovoru. Čuli smo što više prakse, a ovoga jutra nismo bez razloga. Učini mi se jednom od najlepših dvorišta u Beogradu, ovo je dvorište rektorata i tu je sedište Centra za razvoj karijere. Sa nama je iz Centra za razvoj karijere Milena Vujović. Dobro jutro, Milena. Šta možemo da ponudimo studentima ovoga leta? Kakve su prakse u ponudi? Pa evo, nakon ovog velikog ciklusa BG prakse, ja moram da najavim i praksu upravo kod nas u Centru za razvoj karijere. Praksa će se odvijati na promotivnim aktivnostima i organizaciji događaja i praktikanti imaće priliku da rade na organizaciji velike manifestacije sajma stipendija, kao i naravno mnoge druge poslove. Ono što je karakteristično za praksu u centru jeste da je vrlo dinamična, da ima mnogo prostora za kreativnost. I vi ste tako počeli, je li tako? Jeste, da, naravno. Drago mi je da se setim toga pre 5 godina i ja sam tako počela i mogu reći da mi je ta praksa otvorila nove vidike i ugradila, da kažem, jedan proaktivan pristup uopšte poslu i životu. Tako da zaista je jedna velika preporuka za naše studente. Gde mogu da pronađu sve prakse? Mogu da pronađu na sajtu Razvoj karijere BGACRS, kao i na sajtu studentskapraksa.com. Dakle, trenutno ima nekih 15 aktivnih konkursa za prakse i zaista konstantno se sajtovi ažuriraju i trudimo se da pružimo što više prilika studentima. Milena, hvala vam. Čuli ste, studenti, sve, ima dovoljno mesta za sve vas, bogat je izbor praksi ovoga leta, a pozdrav za Kragujevac, pozdrav za sve gledaoce od cijele ekipe Generacije i pratite nas na Facebooku, naša stranica je Generacija RTS, vredno objavljujemo sve informacije koje studentima mogu da budu važne, pa eto još jednog mesta na kome možete da pronađete sve aktuelne prakse. Studio? Hvala Darki, naravno hvala puno i Danetu, koji nas redovno izveštavaju o radu, uspesima Generacije koje će nas voditi kroz 21. vek.